Neko je zaboravio cipele u parkovskoj travi među bubama i maslačicima, suvim lišćem i tragovima šapa. Neko je zaboravio dlanove u džepu modro-plave jakne ili smaragdno-zelene, možda svetlo-sive. Ne, ne sećam se više, a bila sam vezana za tu jaknu svakom porom kože. Neko je zaboravio glas na obali gradske reke, gde godišnja doba ne postoje više, kao što ne postoje reči za odlazak iz pesme. A srce drhti poput krtice, prestrašeno blizinom zelenila i koraka u zelenilu, blizinom neba, gde nekad su nam rasla krila, gde nam rastu usamljena, nerođena deca.